Znate šta, imaću mnogo poslova da pre nego što stignem do Zagreba, zaista. Biće zaista mnogo poslova, ali sigurno da ću otići. Ja neću vama da glumim tamo da sam brat sa nekim od vas, ali Srbija i Hrvatska treba da žive u trajnom miru. Ja nemam genetskih predispozicija da mrzim Hrvatsku, rođen sam u Šumadiji, nikad nisam doživeo zlo od Hrvatske, lično ja ili moja porodica. Vodit ću veliku državu koja mora da ima dobro odnos sa svima i ne zasnivaju se ti odnosi na mojim ličnim željama. Dakle, Hrvatska samo neka pokaže da je zaslužila taj svoj status članice Evropske unije, neka pokaže da su i svi građani jednaki, u meni će imati saradnika za svaku vrstu saradnje. Bravo! Bravo! Bravo!